planer. Što se tiče spiska potencijalnih gostiju, vi imate ovo dugme plus i tu možete da dodate ručno ili da dodate iz imenika. Ja ću sada da dodam iz imenika neke goste, dodati u listu i vraćamo se nazad i evo ovo je moja lista potencijalnih gostiju za zvanje. Da kažem, potencijalno tu možete da prosto stavljate sve goste koje biste potencijalno zvali i onda na osnovu toga birate koga ćete tačno zvati, koga ipak možda ne želite da zovete, tako da ovdje klik na ovo dugmence vam prekrižuje neke ljude koje možda ne želite da zovete i možete da ostavite ovako, možete kliknete sakri presretine i oni su sad samo sakriveni, opet kliknete da se prikažu i oni su opet tu. Ja ću ih za sada sakriti. Ovi ovdje dugmići, broj telefona, vidite da li želite da ga izvedete na konačnu listu i ovo je sa Vladine strane. I tako za svakog, a možete i da selektujete sve i da izvedete sve u konačnu listu ukoliko želite da svi budu na konačnoj listi. Tako da uživajte u korištenju aplikacije i Ludi Klemen je tu da vam pomogne ukoliko imate bilo kakva pitanja.